Evo, dobar dan, želim svima, evo, Čikotonči, nešto sam rabotao, pa onaj, ako ne, izrezao sam, evo, luk i uz ovaj luk koji ću vam već preseliti ga u ulje, nek se gledam da napravim neko pino na brzaka, ukusno jelo, znači iće, idu unutra, evo, ove, miješane ove maune sa malo graška, malo ovi bijeli, znači lomim i ovako na manje komade koji su duži, zaleđeno pino i eventualno ovako ovu mrku režem na manje komade, ok, koja je čitavija, tako da jednostavno onaj napravim super jelo na brzaka, kako kvački, znači ovo, malo ću dodati paškanta ili malo peršina i ide uz ovo divno svinjsko meso, čorbica ko Bog, što kaže klasika. Ja kažem, nekad zezam se sa svojom Hani, napravit ću smučkaj pa proli, tak će i bit naslov. Sve smučkaj pa proli. Ja, to je bilo kod nas, ono kaže, kad neko zezne neki posao, kaže, to ti ono, kaže, smučkaj pa proli. E, u ovom slučaju ja ne mučkam, ja mučkam za, što kaže, za svoje, evo ovako. I sad to meso kad se otopi, ujedno, evo, živili, tu je pelinkovac i super dobra piva, Warsteiner, Njemačka. Gledam malo u pauzama, Chelsea, Real Madrid versus Chelsea. Koje su to nabacivanja i dodavanja i precizne laserski. Stavio tu ovaj luk, ovaj ekspres. Znači stavljam luk. Čim evo malo bude za hreno, dodajem papriku i te začine. A, fački klasika ono što ja kažem. Evo ovako. Prvo ide meso se skuha i onda tek pri kraju kad je meso se skuhalo, onda dodajete povrće nekih 5 do 6 minuta. Normalno kad prokuha, kad prošišti ovaj ekspres. Evo ovako sad da ne okljivam, malo mi se i žuri. Ok, evo tako, tek toliko da vidite što radim, znači dodao sam papriku i sad unutra. Vidi se da se žurim. Dodajem ovu divnu, predivnu roza boje svinjetnu. Unutra koju će ovako malo dinstat. Nekih desetak minuta. Naviću tajmer. Tako, nek ide lagano, nek se dinsta. Dok pripremim paški ove, evo. Dok pripremim ove, znači sad tu treba dodat malo soli. Malo soli, malo bibera. Ok, ovaj mi je dosta isto praktičan mlin za biber. Okay. A, dodajem malo ovog ljutog obavezno, pošto volim da se oljutim. Evo ovako, znači dodajem ljutog u tu čorbu. E sad kad je već odsviralo malo i koliko toliko sam malo izdinstao, sad da vidim ja, sad kad sam dodao vode, pri kraju ja, dodajem peršin i dodajem bijeli luk. Ok. A, to je, znači u toj fazi, prvo je kad se samo gleda da se mesa, evo ovako, i sad dodam naše malo ove vegete. Čorbica bude ko Bog, vjerujte, malo samo vegete i šta dodajem, tipično, stereotipno, dodajem svoj super začin, ovaj piroš aranj, ja ga volim u kombinaciji sa mesom. Evo ovako, jedno kako ova, kako se zove, nije kofi,
već ova čajna kaškica. Odmah ovaj pokupac još malo samo sa perej mlakom vodom poklopim i navijem 20 i jedno 5 minuta, ok, 25 minuta, evo sam malo, ok, navintam temperaturu na najjače i kad počne šišćat, da šišti ovaj gore, e onda smanjivate na osmicu ili sedmicu, ok. Evo onaj, sad kad je fino prošlo nekoliko minutica, možda neki 25 do 27, 30 minuta, dodajem ovo predivno povrće unutra. Hoću laganice, evo ovako, ok. Hoću da napravim super čorbu koja je bog, što kaže bogova. Kako je moj dido znao reći. Moram dodati isto malo, kako kaže moja Hani, vodice. Ja, evo ovako. I sad to povrće, znači kad je ovo prokuhalo, još nekih 5 minuta zajedno. Evo, pogledajte. Znači, fantazija. Ok. Dodam da glavno treba da bude haški poklopljeno vodom. Ok. Tako. I ja volim više da je vodenasto nego da je ok. I sad poklapam, znači bez nekog, možda malo mi se čini da sam malo zabiberio. Ja volim da zabiberim. Ok. Sad kad je odraglo s povrćem isto, evo, promočkao sam ovaj divni paradajz i sipam za jedno 150 ml. I puštam da to malo sad prokuha zajedno, pogledajte, ljepota, malte ne znam da li vidite, ali ljepota, što kaže, za ovo malo vremena, boli glava i volim na taj način, zato što je fački sve unutra, ok? Još sam samo između stavio jednu kockicu, jedno od 50 grama maslaca, da mi to bude kudikamo još ono juicy i bolji šmek.